Drugo što želim, a što je dnevno aktuelno ili ovih dana aktuelno, ili s obzirom da smo ušli u pretposlednji mesec, kako se puni i kako se prazni budžet ovaj 2022. Pa evo, neki presek ovih dana koji smo radili jeste da se prihodna strana odlično izvršava. Nekih 87-8% smo na strani prihoda. Rashodna strana bude uvek manja, oko 70%. Očekujemo naravno da se sada do kraja godine sredstva koje smo opredelili ovim poslednjim rebalansom budžeta troše. Već su tu krenule mnoge javne nabavke za koje smo dodavali, kažem, sredstva, tako da zadovoljni smo izvršenjem budžeta. Obično budžet krene jednom cifrom, a s obzirom na rebalanse završi se drugom. Da li već postoji neka okružena ili zaokružena cifra budžeta za 2022. Pa mi smo naravno izradili nacrt odluke o budžetu, stavili smo ga u zakonskom roku i na sajtu grada, tako da smo projektovali budžet za narednu godinu u iznosu od 2 milijarde 129 miliona. Stavi tačku na ovaj budžet ako je moguće. Zadnja cifra je bila 2000... Pa 3 milijarde skoro, 2 milijarde 900... Pardon, 2 milijarde... Da. Tako je. Očekujete da se toliko napuni do kraja? Očekujemo svakako. Ono što mi radimo jeste da kada planiramo budžet za narednu godinu, uvek nam ostanu neutrošena sredstva iz prethodne godine, koje kasnije prvim rebalansom dodajemo. Zato je ovaj prvi budžet manji za nekih 20-25% od onog krajnje koji sad imamo, evo, 3 milijarde. Da. Koliko ja pratim, neko kaže ne valja da ostane, znači nisu potrošili, neko kaže gledaj, štedili pa ostalo. Pa, kako ti kao jeste ministar za financije ovo procenjuješ? Pa upravo ste, jeste, i ja se slažem s tim da pare su tu u budžetu planirane i treba da se troše. Ali su da se troše. Tako je. I ne bi trebalo da imamo tolike te viškove, da kažem, ušteđene na računu, znači, intencija je da što manje prenosimo sredstava u narednu godinu, a da se budžet realizuje 100%. Naravno, to je nerealno, nijedan budžet se ne realizuje baš 100%. Uvek ima ili kad su rashodi veći od prihoda, pa se, jel tako, zadužuju samouprave, ili govorimo o toj likvidnosti i tim sredstvima na računu koja mi prenosimo. Pare su tu da se troše i treba da se troše. Nekada smo malo, da kažem, popustljivi prema svim zahtevima. Jer nekad se čini korisnicima da mogu sve da realizuju, a onda vide da što zbog nekih problema u toku javne nabavke, nepredviđenih radova, viškova, vremenskih uslova, raznih poremećaja, evo, na tržištu koje imamo sada sa cenama, govore da ne može baš sve to što je isplanirano da se tako i realizuje. Jedno generalno pitanje koje se postavlja svima, to je ovo okruženje, sve ovo što se događa. Jer vam negde očekivane prihode smanjilo? Pa prihode nije smanjilo, prihodi se realizuju čak i bolje uglavnom, što je dobro. Nije uticalo na poreze, na ne znam što? Ne, ništa. Uticalo je na rashodnu stranu budžeta u smislu da su sve te pozicije, tako je, troškovi, imamo stalne troškove, znači struja, voda, energenti, smeće, znate, sve da je poskupelo naravno, onda imamo troškovi za opremu, nabavku opreme, kancelarijski materijal je drastično poskupeo, znači mi već sada smo utrošili sredstva, na primjer, za kancelarijski materijal i imamo problem u toj nabavci uopšte za dalje. Toneri, eto takvi potrošni materijal, sve je to uticalo na... A kako utiče na to, na vašu platežnu moć? Ako ste nešto planirali sa lupom sa 100 dinara, ono otišlo na 200. Pa ili smanjujemo količine, vršimo neke racionalizacije, da sigurno, pa evo sa uštedom smo, mogu da pohvalim gradsku upravu i sve nas zaposlene, da smo smanjili za 23%
račun za električnu energiju u odnosu na isti period prošle godine. Bravo, znači, da. Evo jedne racionalizacije, na primjeru u malom. Naravno, to se odnosi na sve naše korisnike, ustanove, pa i škole donekle, svi su morali da izvrše racionalizaciju.